Dobrodošli na domaći recept i net. U današnjem videu pripremamo reform tortu. Za ovu tortu nam je potrebno 16 celih jaja, 16 kašika šećera plus 200 grama, 100 grama šećera u prahu, 10 grama praška za pecivo, 4 kašike brašna, 250 grama margarine ili maslaca, 200 grama crne čokolade i 400 grama mlevenih oraha. Za ovu tortu peku se 4 korice od 16 jaja. Mi ćemo taj postupak skratiti da ne pečemo 4 puta. Peći ćemo 2 puta po 8 belanaca. 8 belanaca, 8 kašika šećera, 2 kašike brašna i 5 grama praška za pecivo uz 200 grama mlevenih oraha. Peći ćemo u velikoj tepsiji od šporeta. Prvo razdvajamo žumanca i belanca. Žumanca odmah stavljajte u manju šerpicu u kojoj ćete kuvati fil. Umutit ćemo belanca da zapene, a zatim ćemo postepeno dodavati 8 kašika šećera. Umutili smo jaku i čvrstu penu, dodat ćemo 2 kašike brašna, 1 kašičicu praška za pecivo i 200 grama mlevenih oraha. Žicom ćemo sve zajedno sjediniti. Dok pripremamo koru, rena nam se zagreva na 200 stepeni. Još ćemo malo pokupiti ovo sa ivica i sa dna i masa za koru nam je gotova. Pleh dimenzija 40x30 ili onaj koji imate od redne obložili smo sa papirom za pečenje, zatim ćemo celu masu za koru istresti. Masu za koru ćemo ravnomerno razvući i dok umutimo koru i stavimo je u pleh i rerna će nam se zagrejati. I nosimo koru da se peče. Kora nam se ispekla, pekli smo je 15 minuta, izvadit ćemo iz pleha i ponoviti pripremu i postupak pečenja kore još jednom. Ispekla nam se i druga kora. Sada ih ostavljamo zajedno da se ohlade. Dok nam se kore hlade, pripremit ćemo fil. Ovde imamo 16 žumanaca koje su nam preostale od kora. Dodajemo 200 grama šećera i mutimo. Žumanca smo umutili, treba ovako da su penasta i da pobele. Zatim uzimamo jednu veću šerpu u koju smo sipali otprilike sa 2 prsta vode, stavljamo manju na veću i nosimo na vatru. Od trenutka kada nam ova voda provri, kuvaćemo između 10 i 12 minuta, uz povremeno mešanje. Za reform tortu postoje dve vrste fila. Postoji hladni i topli fil. Mi ćemo ovaj put pripremati hladni fil, zato što je njegova priprema nešto lakša. Kod toplog fila morali bismo da margarin otopimo, odvojimo vodu, sipamo sve u vruć fil, a to mnogo duže traje i komplikovanije je. Pa onda moramo da pripremamo i stranice da nam fil ne bi curio, koji će se kasnije stegnuti, zato ovaj put pripremamo hladni fil. Nakon 12 minuta dodat ćemo čokoladu. Zatim nastavljamo da mešamo i kuvamo sve zajedno. Čokolada nam se otopila i sve se fino sjedinilo. Ostavljamo sada da se hladi. Ukupno vreme kuvanja je 17 minuta.
Omekšamo margarinu ili maslacu, dodajemo šećer u prahu i zajedno ih mutimo. Pošto nam se čokoladni filo hladio, a margarin ili maslac smo umutili, čokoladni fil ćemo dodati i sve ćemo zajedno izmutiti. Fil ne mutimo dugo, da nam margarin ili maslac ne bi previše otpustili. Pošto su nam se korice ohladile, skinuli smo papir i stavili smo jednu na drugu, zatim smo obeležili pola i sada ćemo ih preseći. Dobili smo naše 4 korice. Na prvu koru nanećemo trećinu fila. Stavljamo drugu koru, pa opet trećinu. Postupak ćemo ponoviti i sa trećom korom. Na četvrtu koru ne mažemo fil. Ukoliko nam ostane malo fila, njega ćemo namazati okolo. Torta je dosta čvrsta, pa može lako da ide pod fondan. Premazali smo tortu, ostalo je još da uradimo dekoraciju, a dekoracija reform torte sastoji se iz čokoladne glazure. Čokoladnu glazuru pravimo tako što ćemo 200 g čokolade pomešati sa 3 kašike ulja i otopit ćemo ih ili na pari ili u mikrotalasnoj. Ja otapam u mikrotalasnoj na srednjoj temperaturi po 15 sekundi sve dok se ne otopi. Čokoladu smo otopili i prelićemo je preko torte, a zatim i poravnati, da bismo sad ovaj gornji sloj lepo izravnali. Prodrmat ćemo tortu levo-desno i gore-dole. Evo vidite kako se ta glazura lepo poravnala. Ostavljamo sad glazuru da se stegne, pa ćemo završiti dekoraciju. Pošto nam se čokolada stegla, ostalo nam je još samo da završimo dekoraciju. Ja ću je završiti sa šlagkremom od čokolade, a može se završiti i sa kombinacijom margarina ili maslaca sa čokoladom. Ostalo je još da našu tortu poslužimo. Prijatno!